Evo, ajde vidimo da li je Savin isto upućen u to. Mislim da imamo Savina. Savin je tu. Evo ga, Savin. Dobro jutro! Idemo! Dobro jutro, Savine. Gde se nalaziš? Što? Kako ne možda provališ? Šalim se, bre. Ćao, Savine. Čujemo te samo. Pojačaj se malo, je. Evo, sad ću da približim malo. Da li sad bolje čujemo? Odlično! E, to je to! Fenomenalno. Dobro jutro, dragi moji. Možeš nešto više da nam kažeš o tom? Dobro jutro, Srbijo. Ima li azilanata tu okolo? Vidim da si na toj destinaciji. Na ovoj destinaciji smo namerno zato što je na današnji dan umro Dušan Silni, odnosno veliki car Dušan, sin Stefana Dečanskog, je li tako? Loze Nemanjića, nakon njega potop, odnosno kolaps. U to vreme Srbija je bila na vrhuncu svoje moći. Ovog jutra u Beogradu moćno se pretrčava ulica tamo da ne sme, sad ćemo da ih odvarimo. Pazite polako, nemojte da vas... Daleko je pešački. Da, da. Ne s detetom preko tako priča. U svakom slučaju, u Beogradu suvo, kao što možete da primetite, oblačno. Danas moguće padavine, a na jugu, jugozapadu, na planinama sneg, logično, stigla je zima. Do kraja nedelje nas čeka otopljenje, čisto da znaju ljudi da mogu da se pripreme za neko blago jesenje, prolećno vreme, gde će temperatura ići do 15 stepeni. U Beogradu nešto niža temperatura, recimo oko 3 stepena do 5 stepeni u narednim danima. Snega neće biti, što je dobro za nas koji se uključujemo ovako rano sa ulice. I da vam kažem samo kad smo oko vremena, raspoloženje će biti promenljivo ovih dana. Juče je bio pun mesec. Čitao sam nešto malo o horoskopu. Kažu da su ribe, strelci, device i blizanci ugroženi. Najugroženiji što se tiče ovog punog meseca, ima da se svađi, ima da bude katastrofa. Izbegavajte se ako ste zajedno. Ako ste zajedno u studiju ili ste zajedno na slavi, srećna slava, Sveti Nikola svima koji slave, jel tako, i drugi dan, da ste živi i zdravi, da slavite u veselju. Nemojte se svađati, volite se i pazite šta jedni drugima radite. Ukoliko ste ovi... odnosno, koliko ste rođeni u ovom znaku, može biti da je to zapravo do punog meseca. E, Savine, reče Milica da je neki retrogradi malo pre. Samo mi reci jednu stvar. Kako su od Dušana Silnog, znači, došli do ovoga ovde što ja sad sedim, brate? Kako smo mi kao nacija devalvirali? Pa kaže da postoji Dušano zakonih dan danas većina višta bez ruku. Ha, to je ta priča, Burazir. Ništa, mili, hvala ti ovoj... Baš si bio edukativan, hvala ti. E, a kaži nam, Savine, molim te mi reci, brate, tamo kod onog, kad odeš malo niže, levo, jer ima ovih azilanta? Ima, druže se. E, se spremaju za novu godinu, to? Iskreno se nadam, iskreno se nadam da nisu rođeni ovim znakovima i da će biti sve kako treba. Da, dobar. Hvala ti. Ajde, čekamo te, brate, s neke druge lokacije da se javiš i da se uključiš. Lep je dan, kao što možemo da primetimo. Lepo jutro, to je bio Stefan Savin. I tu je, evo ga, Savin, javlja se, čuo te, pan, za kako ga dozivaš, pa da vidimo gde je naš dragi kolega. Halo, halo, zdravo, zdravo. Vidi ga, isti položaj. Da li se čujemo? Ćao. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro! Dobro jutro, evo, posle određenog vremena, evo da se uključimo opet, drugo naše uključenje, ako neko broji, eto, brojim ja. Zašto brojim? Zato što se danas nalazimo ispred Matematičkog fakulteta, koji danas obeležava svoj dan. 20. decembra 1873. godine je osnovana prva katedra za matematiku na tadašnjem Filološkom fakultetu. I evo, 148. godina kasnije se slavi taj dan. Danas će od 5 sati, koliko su me obavestili, biti ta neka žurka, odnosno ta neka proslava sa ljudima sa fakulteta, studentima, profesorima koji su svi zajedno nešto da popiju, pojedu. Savine, da li kada je žurka baš dobra na Matematičkom fakultetu, to znači da se oni oduzmu? Oni se oduzmu. Prvo se oduzmu, onda posle moraju da se saberu. Da li se posle pomnože, pita Milica, da li se razmnožavaju?
Pa, da, verovatno u nekim kasnim satima se i pomnože. Podele se. Podele se na društvenim mrežama. Tako je, tako je. Posle podele to posle. Na društvenim mrežama. A da li to rade u kući? Savine, da li to rade u kućama ili u zagradi? E, a da li je njima najbolji prijatelj Digitron zato što uvek mogu da računa i na nje? To je pandin vic. Krenule su forice. Hoćemo, evo ja ću jednu. Oni uglavnom vade ovaj, pola tri ujutru korene iz nepoznate. Evo da te ja pitam nešto, Savine, malo pre sam pitao našeg gledalca, pitaću i tebe kad si već kod matematike, brate. Jel može? Može, što da ne. Imaš, brate, 5 jedinica. Jedna računska operacija treba da dobiješ rezultat 100. Dobro. Pa ajde, kako da dobiješ jednom računskom operacijom? S 5 jedinica. Jedan računski operacijom, kako bi dobio 100 od 5 jedinica? Da. Jel mogu ja da ti odgovorim? Čekaj. Mogu ja, Boro da ti odgovorim? Jel možeš, Savine, da odgovoriš na to? Evo, ja ću Bori da odgovorim. Boro, ja da znam odgovor na to, ne bi imao 5 jedinica, brate. To ti je moj, brate, odgovor. Znači, iskreno ti kažem. Savine, pitaj nekoga tu kod fakulteta, sigurno će ti odgovoriti, brate. Mnogo je lako, je. Pa, iskreno, sad dok smo čekali zaključenje, trebalo je to da bude sa mnom profesor sa samom fakulteta. Simbolika je još veća, jer se profesor zove Stefan Milošević. I bilo bi idealno da je on tu sad sa mnom, ali on je morao da uđe na fakultet. Bila je i priča koja je razlika između našeg Stefana Miloševića i Stefana Miloševića sa matematičkog fakulteta, gde je on malo viši, bez brade, i zna da računa, genije za matematiku, dok je, jel te, panda sa bradom i nije genije za matematiku. Hvala ti, Savine, nema veze što ne znaš da izračunaš ovo, a na nas uvek možeš da računaš. Tako da uključit ćeš se verovatno, dakle, opet. Pogledaj na internetu, pa onda kao, znaš ovo, kao nisam teo sad da vam kažem. Ne, nikako, sam ću to, ništa internet ovde. Pa u Google-u, ne na Google-u. Tako je. Divan si lik, nego mnogo mi je... Nego kad je ta žurka, bre? Kad je žurka da i mi računamo na to? Da. Žurka od 5 do 8, pa se kasnije nastavlja. Jel znate kako matematičari prilaze devojkama na žurkama? Kako? Kako? Decimala. Eto, sa tim ćemo se isključiti. Budite mi dobri do sledećeg uključenja. Može, aj samo da vidimo šta radi naš dragi kolega Savin, koji se iskrivio i liči na upitnik. Jesi li rešio kako je 5 jedinica, kako već, kako ide? Ja ne znam ni da postavim ovaj zadatak. Ja se vidimo, da li se čujemo u studiju? Dajmo se, čujemo se. A, pa ne, slušam ja vas povno, nema brinjete ništa. Sve što vi izvolite, meni tu uve to. Zemun, ovo je Zemun negde. Estoy aquí. Kome stajem? Ne znam da nastavim. Estoy muy bien. Gracias. ¿Cómo estás tú? Yo también. yo. Sí, mi cuerpo es tu alma. Yo necesito tu apoyo con mi trabajo. Bravo, bravo. Oh, tu mamá es a mi papá. Oh, bueno, španski seri, malo. Vežbalo se za treću špansku ligu, ali nažalost yo moja klubska karijera sada nije dugo trajala. Da, dobro jutro. Evo, nalazimo se ovde u samom centru Beograda. Vidjet ćete već ideje da ne otkrivamo lokaciju. Zašto smo ovde? Pa zato što ste vi to već spomenuli i mi smo odlučili da se nadovežemo, a to je da se na današnji dan 2006. godine, jel tako, snimio Rocky Balboa film, ali sve to počelo davne 1976. godine, kada je Stallone odlučio, Sylvester, jel tako, da u nekoj svojoj garažici sve to lepo zapiše na neki papir i predloži da to bude deo filmana. To su odbijali više puta, na kraju se neko našao jako pametan, na to se obelodani. I u sam film je uloženo oko milion američkih dolara tada, a zaradio nevjerovatnih 225 miliona i te godine je bio nominovan 10 Oscara, osvojio je 3, jedan je za najbolji film. Sam Rocky, odnosno sam Sylvester Stallone, nakon toga postao veoma poznat i snimljeno je 8 nastavaka. Aha. Rocky 1, 2, 3, 4, 5, Rocky Balboa, Creed, Rođenje legende, Creed 2 i bit će sad uskoro Creed 3 do Creed 50. Evo, verovatno će biti jedin. Dok Sylvester Stallone, 1, 2, 3, 5. Znaš do kad će to biti, brate? Čekaj samo da me prebace u ovo, da se lepo vidim.
Dok Sylvester Stallone ne stvarno ne uradi vilicom ono, razumeš, dok se ne šlogira, do tad će da snimaju filmove. Sve su propastili, Savine! Jeste, jeste. Zašto sam ovde? Zato što smo ovde ispred ovih stepenica, kao što možeš da primetiš. I kako je, hoće da, kredit Eye of the Tiger, može? Ajde. Eye of the Tiger. Ta, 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 ta. A gde je ono što piše na ovoj zgradi tamo? Šta je ono? Ta, gde se nalazi? Ta, ta, ta. Kako varijanta, neverovatno. Da. E, znaš šta je fora? Da li znate, ako vam je teško u životu, to ću reći, ovaj film se radi o, jel tako, nekom srednjem stažu, radnička klasa, gde je on radio mnoge stvari i na kraju dostigao taj američki san. I priča je o tome da svako može da uspe u životu. I da ako vam je teško, ovo je ozbiljan savjet, sad vam molim svi da prate ponovno. Svako može, ja ću vam ujasniti. Ako vam je teško, držite ruke u ovom položaju 15 minuta. Dobro. I što onda? I kad ih spustite... Čim spustite ruke, bit će vam lakše. Bravo. Bravo, brate. Bravo, evo ti, da znate. Tražila si malo pre motivacijalnog govornika u studiju, govorim, i sada imaš motivacijalnog govornika samo u studiju. Ali može još neka motivacija za jutro? Ajmo motivacija, Savine. Može, evo, odgovorit ću vam. Ako nešto niste znali, razmislite dobro o tome i saznaćete. Pet jedinica, bilo je pitanje kako dobiti 100, ne znam da li ste odgovorili na to. Nismo. 111 minus 11. A radio Google. Bravo, brate! Legendo! Ima smisla. Ima, brate, svaka čast. Da. Ništa, živ ti nama bio 111 minus 11 godina, brate. I 0-11, 3-0-6, 3-5-7, 3, hello. Hvala ti, Savine. Uživajte, budite dobri i vidimo se uskoro. Mislim da je došao trenutak. A, kako sam ovako odvila na njude. Da, uvola si, dobro najavu si napravio. To je to. Za našeg dragog kolegu Savina. Ma tog dragog, druže, mogu očima gledati. Ćao, brate, šta radite? Kako si, Dušice? Savki je! Dobro jutro, drage kolege. Najdivniji na svetu. Dobro jutro, Svinja. Gde si mi to, bato? Zašto smo ovde? Nemam pojma, najiskrenije. Ovo je vanredno uključenje, prvi put u istoriji ovog našeg programa, četvrto po redu. Savine! Došli smo ovde u ovaj parkić, pored ovog tobogana. Moram da te podsjetim, Savine, samo jednu stvar na koju si zaboravio. Ti ne smiješ da prilaziš na kilometar blizu parkića i vrtića. Pa ja samo u parkićima i... Ne smiješ, Savine. Izveštavam. Okej, ajde slušamo onda. U svakom slučaju, da nastavim s ovom temom, koju nisam ni započeo. Naime, u samoj Turskoj je sunovrat lire, odnosno njihove valute, došao do inflacije opšte. Sam predsjednik Erdogan to je na sile neke načine pokušao da reguliše, tako da će poveća plate ovako, onako, sve je poskupilo, ljudi ne uzimaju ništa sem osnovnih namirnica. A zašto ovo pričamo? Pa znate, kad odete na more, pa volite se spustiti iz onaj tobogan i tako dalje. I šta sam mislite, koliko je tobogan recimo košta ovde danas kod nas, a koliko košta u Turskoj na moru? Ne znamo, brate, koliko? To je pitanje za vas. Sad ću vam reći. Košta malo, jako malo, odnosno jako je jeftino. U Turskoj možete naći apartman na samoj oboli mora od nekih 100 kvadrata, jako luksuzan, sa džakuzijem, bazenom, za manje od 100.000 eura. Ko god da ima novca u ovom trenutku, neka ode do banke, neka uzme taj novac i neka ode na sajt, raspita za nekretninu u Turskoj, u Alanji, eto, to sam pročitao, to sam saznao, kvadrat se spušta i do 600 nešto eura. Dakle, vi neki ekstremno luksuzni apartman od 100 kvadrata možete uzeti za 60.000 eura. Tačno tik pored samog mora. Iz sobe, kroz prozor, u slanu vodu, posolimo se i uživamo. Kogod ima novca, ovo je sjajna investicija, kažu, treba investirati onda kad je najteže, odnosno kad je finansijska situacija, ekonomska situacija zapravo loša. Tako da moj predlog... Pa kako da investiram Savine kad je loša ekonomska situacija? Savine, bre! Sad ja kažem, ja nisam u stanju, ja mogu da investiram u ovaj park, recimo mogu da investiram tako što ću da bockam ovde, da skupljam za neke sitne novce, ali onaj koji je u stanju, onaj koji je u situaciji da izdvoji taj novac, bilo bi idealno da to učini sad i da ode i da kupi jedan apartman. Zašto to govorim vama iz studija? Zato što posle mogu ja doći kod vas da se kupam. To je, slažemo se. Mi sad svi da skupimo odavde lovu, jedino Bora možda ima neke pare. Za, ne znam, Dragana ima lovu uvek. Dragana je puna ko brod.
Jelena, boga mi onako, ona čuti ovo, ono... Eto, perfidno krijem. Perfidno krije, ali mislim da ima lovu. Milica, ne znam, Milica, ili imaš lovu? Ona jedina ima lovu. Ona jedina ima lovu, ona ima dosta lovu, jedina ja nemam lovu, brat. Ti imaš sve da, ti nemaš lovu, ti imaš bitcoins. Tako je. Jedino da mi uložimo svi sve zajedno ovdje, pa da onda šerujemo taj stan u sezoni, da bude svako po dve, tri nedelje tamo i da nas boli ovo, brat. To je sjajna ideja, iskreno. Eto, svako uloži, evo ja ću dati svojih 100 evra. E, može. Super, prvih 100 evra kupim. I imat ćeš 4,5 minuta u sezoni tamo da blevi. 4,5 minuta na terasi. Tako je, tako je. Tako je, brate. Imaćeš sobu sa pogledom na more, ali nećeš moći da gledaš zbog tih 100 evra. Sa spuštenim zavesama, da. To će biti. To je ta priča. Tako. Ništa, brate, ljubimo te. Hvala na ovoj informaciji koja pomalo deprimira. Ali je zapravo dobra i kvalitetna. Dođe mi da kažem zbogom pameti, da zovem tatu gore i da kažem tata, može li 100.000 evra na zajam, radit ću do kraja života ovde, treba mi za gajbu u Alanji. Eto, to je ta priča. Ne znam sada, ja jedino njega znam da možda ima čovjek 100.000 evra, mada kad se... Pusti se ni s toboga, ni jednom iza dobro. Nas i... To nije loše. Da. Morat će nas ovo naterati da zapravo se angažujemo, da nađemo taj neki biznis plan, možda negde drugde, možda kod nas, pa da eto, i mi uspemo ovdje. Tako je, tako je. Eto, dok jednom ne smrkne, drugom ne smrkne, to je pojenta cijele priče. Dragi moj Savine, beži iz parkića, vidim policiju iza tebe. Ako ti vide da si opet tu, možda ćeš biti u problemu, znaš, ono tvoje. Ajde, bježi, bježi, bježi. Viđemo se, budite mi dobri.